Piroćance, bre, zdravo. Da, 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 zdravo, zdravo. Sreli ste me i šta ima te kažem? Imamo da kažemo da ne možemo da se napijemo vode. Šest meseci, ovo šest mi ne radi. Niko da mrdne. Niko da mrdne prstom da kaže nešto. Da. Uopće ih ne zanima to. Ova tamo. Da, ona. Da, u centru grada jedina. A? Ja ne znam da li ima grad u Srbiji gde nema voda. Ima tamo kod gimnazije. Ima, ima gore, da, ali u centru grada, to nije centar gimnazije. Ima i grad u Srbiji. Ja ne znam. Pa priča o turizam i glupost. Kakav turizam? Česme su duša grada. Da. Gleda turisti, okreću se tu oko Česme, da. Gde vodu piju. Moram da idu u kafanu. Sramota! Hvala, Piroćanci moji. Ćao.